sa tobom. Jeste, ali glavna zabava današnjih tinežera upravo jeste ono što oni zovu blejenje, žargonski, je li tako? Vrhuna zabave im je žurka na nekom splavu, zalivena nekim pićima. Pokušali smo da saznamo zašto iz perspektive nas odraslih gube vreme, umjesto da, eto, na primjer, čitaju knjige i gledaju dobre filmove. Sad sam zvučala kao da imam 150 godina. Pošto smo mi samo to radili, samo smo čitali knjige, nismo izlazili pili. Ovo je mesto na kome je Petar s drugarima proveo celo prethodno leto. Klupa za blejanje ispred lokalnog supermarketa. Nije nam bilo nešto posebno interesantno, ali smo ovde se nalazili tu u kraju, u blizini i svi tu izađu i onda u grupi onako sedimo, pričamo i provodimo vreme. Pitao sam ga zašto nijednom nije otišao u bioskop i dobio zanimljiv odgovor. Svakako da je lepše ono da se ide u bioskop, ali ovako smo ono leti tu provodili vreme, odmarali se više i bioskop je ono sat i po vremena i kad bi išli svaki dan dnevno, a mi smo ovde provodili po celu noć. Ono što mi je iz perspektive 50-godišnjaka zvučalo šokantno jeste šta Petar i njegovi vršnjaci smatraju najboljim provodom. Otišao bi na neku žurku ili splav, i tamo bi se sa drugarima cirkali bi verovatno i to je to. Kako se ona dobra i poslušna deca iz nižih razreda osnovne škole pretvaraju u mlada bića koja vole da bleje, sanim je da piju s drugarima na splavu i ne interesuje ih ono što je nekad interesovalo nas, njihove roditelje. Psiholog Kristina Brajović-Car kaže da deca prebrzo odrastaju i da ih jednostavno zanimaju druge stvari. Uz pomoć tehnologije oni negde osjećaju da znaju više od svojih roditelja mnogo brže nego što je to bilo ranije. Tako da oni u stvari izgubili su preizgube motivaciju da uče od svojih roditelja i tu nastupa taj ključni prekid, a potom negde, naravno, ako nije dobra relacija roditelj-dete, ima se i manje samopouzdanja za sve ove ostale izazove i ove odnose sa vršnjacima koji su stresni. Naš Petar, na primer, kaže da se ne seća kad je poslednji put pročitao neku knjigu. Ne čitam zato što kao nemam vremena, u stvari imam, ali na druge stvari trošim i nekako mi nije zanimljivo da čitam knjige baš. Psihološkinja Kristina kaže da bi mi roditelji mogli da preispitamo svoje očekivanja. Naša deca su i tekako pametna, iako se ponekad prave da nisu. Recimo, imala sam slučaj da mi dolazi da majka dovede dete za koje smatra da je, što se nje tiče, izgubljene ovo u sferi videoigrica, u sferi, ne znam, digitalnih komunikacija, a kada sa njim porazgovaram, perspektiva je potpuno drugačija. On čovek vidi prilike sebi. Da je Kristina u pravu, dokazuje i Petar. Sledeće godine završit će elektrotehničku školu, ali sebe vidi na drugčijem mestu na tržištu rada. Volao bi da vozim kamion po Evropi, pošto to je nekako, vidim, perspektivu što se tiče novca i ovako opet nekako neki drugi život. Ono malo ipak se vidi od sveta više nego ovde da sedimo i radimo neki mnogo važniji posao za mnogo manje novca. Kristina smatra da ne treba da teramo decu tinejdžere da rade ono što mi mislimo da je najbolje. Njihov svet je drugčiji od našeg i umeće da se snađu. Kolega Cagić. Zapitali smo se o mnogo toga tokom ove priče. Ja samo moram da kažem, kolega Cagić, aman, gospodine čoveče, pa šta je s vama? Pa vi ste zaboravili, kolega, svoju mladost, svoje pubertetske, tinejdžerske dane.